Znak i podznak Ovan. Dragi ovnovi, oktobar mesec vrlo specifičan je li po jednom krucijalnom dešavanju na nebu. Zvanično 2. oktobra dešava se pomračenje sunca u znaku Vage. U pitanju je vaše 7. polje, to su međuljudski odnosi, znači generalno odnosi sa drugima. Prvenstveno su to oni ljudi sa kojima dolazite preko puta, jeli, jedan na jedan, međuljudski odnosi, partnerski odnosi, saradnje, svakako, tamo gde se izlažete, ajde da kažemo, više tom javnom, jeli, svetu, i ovo je svakako i polje braka, polje te bračne relacije. Nemojte se odmah strašiti pošto je tu pomračenje. Ovo je prosto samo jedan novi list, jedan novi poziv za uzdizanje, jednostavno, da li određenog odnosa, da li određene saradnje. Ali znate, ako su neke stvari karmički završene, životno završene, ajde tako da kažemo, onda prosto treba da se, jeli, okončaju. To okončavanje smo imali, nekako suočavanje zapravo smo imali 18. septembra, u znaku Riba je bilo pomračenje meseca i te emocije su nam zapravo donale jedno suočavanje, možemo reći jednu prekretnicu, jeli, da li je nama određena situacija, određena osoba, određena možda karijera potrebna i tako dalje. Svakako da pomračenja imaju uticaj narednih 6 meseci, pomračenje i meseca i pomračenje sunca, tako da, dragi ovnovi, vi se ovde gulite u smislu unapređenja, da li nekih saradnji, da li međuljudskih odnosa ili prosto svog braka. Ovde će biti vrlo važno nešto izverbalizovati, neke važne informacije će doći do vas, neko će vam nešto reći, preneti, ili ćete vi svojom komunikacijom nešto važno pokrenuti. Vrlo je bitno prosto biti jasan i konkretan u ovom, da kažemo, narednom periodu, jer neke stvari se završavaju, ali ne zato što su loše, nego prosto zato što čovjek ide dalje. Ovo nije ona priča, nešto se završilo, stavila se tačka i vi sad, što se kaže, lebdite ni na nebu ni na zemlji čekajući. Ne, prosto čovjek treba da bude hrabar, da ide dalje u životu. Znate, i ako postoji taj odnos koji vam je drag i koji volite i postoji ta osoba ili ta saradnja, onda prosto jednostavno treba unaprediti taj odnos, napraviti određeni kompromis ili određeni dogovor i prosto funkcionisati dalje. Vrlo je važno spomenuti da imate retrogradnog Urana, jeli, na drugom polju. To je jako, jako važno. Uran je u Venerinom znaku, pomračenje je u Venerinom znaku. Tako da ovaj retrogradni Uran zapravo traži promenu vaših vrednosti. Znate, ne samo onih vrednosti po pitanju finansija i zarade, i to svakako, ali ličnih vrednosti. Ovde su lične vrednosti, jednostavno ne možete više uživati u nekim stvarima kao ranije. Nije dostupno, prosto istrošilo se, jednostavno čovek doživi i proživi određene stvari i prosto dođe trenutak kada je spreman i otvoren za ta nova iskustva i kada mu trebaju nova iskustva. Ovo je, dragi ovnovi, taj period za vas kada se otvaraju jedna nova vrata u tim međuljudskim partnerskim odnosima, kada se otvaraju, dešavaju neke krucijalne promene, kada su u pitanju vaše lične vrednosti, standard jednostavno se ovde traži da skoči, jeli, da se više ne spuštate ni na kakve minimalističke, ajde tako da kažemo, vrednosti, jer prosto to vreme je završeno, to vreme je gotovo. Finansijski ovde takođe Uran traži da se malo unapredite, da budete svesni da vredite više. Ovde se ne radi o tome da li su ovnovi svesni ili nisu, ali prosto uključite svoj maksimum svesti da je potrebno, da li naplatiti više, vrednovati sebe više, tražiti za sebe više i tako dalje. I to je taj jedan novi mod, jer Uran je futuristička energija, to je planeta budućnosti i za vaše dobro zapravo, zbog vas se dešava ta promena, ni zbog koga drugog. Jer ako neke stvari ne možete više trpeti i podneti na nivou plate, finansija, ovo je takođe i sa ishranom povezano, dragi ovnovi, ne možete više verovatno ni jesti određenu hranu, jer drugo polje, ono što čovjek unosi na usta,
Znači potrebne su lagano te promjene. Sa Uranom, ok, ne može baš ići lagano, sa Uranom i radikalno. Vidim, ovo mi smeta, ne treba mi. Menjam. Jednostavno menjam. A Pluton će uskoro biti u Uranovom znaku. Znaku Vodolije. To je više vaše 11. polje. To su veće životne ideje, da kažemo, veći životni ciljevi i planovi. Zato ta promjena vrednosti. Da bi Pluton, od kraja novembra preko decembra, posebno u 25. i pa nadalje, doneo te i ljude i saradnje i te rezultate. Razumete? Znači ovo je sve jedna odskočna daska koja je vrlo kvalitetna. Sad sa druge strane imamo Plutona na vašem 10. polju. 10. polje je također polje karijere. Nije povezano sa novcem kao pozicija Urana, ali povezano je sa tim profesionalnim uspehom. Sad ovdje Pluton pita da li je to ono što ti želiš, da li je to taj profesionalni uspeh i ta, da kažemo, moć, kojoj ti težiš. To je vrlo, vrlo važno ovdje napraviti jedan rezime. Gde će se obnovi usmeriti? Saturn na 12. polje ruši neke vezanosti prosto. Neke stvari su gotove. Znate, ruše se neke vezanosti. Neke stvari treba reći, neke stvari treba pustiti, neke stvari treba ispričati i staviti tačku. A nekim stvarima zauvek treba, što se kaže, zatvoriti vrata. Baš zato da bi se s ovim futurističkim energijama išli napred. Pluton ulazi u Uranov znak, u znak budućnosti. Naravno da su velike transformacije i na polju karijere, i na polju, evo vidimo, braka, bračnog partnerstva. Ovo također može biti neka saradnja, može biti neka poslovna kombinacija, ovo da je neka finansija zajednička ili neki projekat zajednički. Ovo je jedan, da kažemo, ozbiljan napredak u narednih 6 mjeseci, ali čovjek treba da bude hrabar i treba da ima hrabrosti da iskorači. Ako nešto ne ide, da iskorači iz toga. A sa druge strane da ono što želi prosto da ukorači, u to. Tako da su ovo, dragi ovnovi, vrlo kvalitetne stvari. Vrlo, vrlo kvalitetne stvari. Pratite svoju dušu, pratite svoje osjećaje, da ne biste imali tenziju u sebi nikakvu. Izverbalizujte, iskomunicirajte sve ono što vam je važno, sve ono što je bitno i napravite jedan presek stanja što se tiče tog profesionalnog života. Da li imate polet tamo? Da li imate napredak tamo? Da li je to ono što želite i dalje da nastavite? Jer ako nije, 100% ćete biti podržani od strane neba, od strane aspekata da napravite taj skok, tu revoluciju, odnosno tu promjenu. Znak i podznak lav. Dragi lavovi, oktobarsko pomračenje sunca, tačnije 2. oktobra, u vašem 3. polju pomračenje sunca, donosi jednu potrebu, da kažemo, da se malo izađe van te kutije, van kutije razmišljanja i van jednog ustaljenog komercijalnog, da kažemo, komercijalne komunikacije i da zaista negde osvetlite tu svoju istinu i šta je ono što istinski vaša duša želi, šta je ono što istinski sada vama treba, jer ovo je prosto poziv za promjenu, da se iskorači iz nekih obrazaca koji traju. Ovo je također, rekli smo, komunikacija, razmišljanje, verbalizacija, ali ovo su također i ugovori. Znate, ovo je generalna slika neba, generalni horoskop, ali ovo su također i ugovori. I lavovi neke ugovore poslovne mogu završiti. Također mogu i potpisati jednu bolju priču, jednu kvalitetniju priču, kvalitetniji ugovor. Jer vidite, vladar polja, finansija, plate, vam je također pomračen. U energiji pomračenja to je Merkur. Ovo je skok u narednih 3 do 6 mjeseci.
što se tiče ugovora, što se tiče plate. Nemojte da vas straši da izađete iz zone komfora, da izađete iz zone naviknutog. Jer svako pomračenje, posebno pomračenje sunca, je poziv u novo. Pitanje je koliko je čovek hrabar i da li je čovek hrabar da to sebi dozvoli. Jer nebo otvara vrata, nebo otvara nova vrata. Pitanje je koliko je čovek spreman, odnosno koliko je čovek hrabar. Jer sa druge strane da čovek nije spreman, ni vrata se ne bi otvorila. Ali pitanje je koliko je čovek hrabar da iskorači, jeli? Da iskorači u to nešto novo. Podsjetit ću vas da ovo pomračenje donosi svim znacima, svim poznacima ono nešto o čemu su oni sanjali, maštali ili su nekada poželeli da dostignu ili da ostvare. Lavovi dragi, ako se ukazuje neka prilika, a čini vam se nestvarna, znajte da je to ta čarolija koju je univerzum negde, što se kaže, zapisao da će vam doneti kao mogućnost. Nemojte puno čekati, krenite u te svoje nove, ne samo avanture, nego prosto u jednu svoju novu koncepciju razmišljanja. Verbalizujte svoje želje, verbalizujte onu svoju istinu da bi se stvari lakše materializovali, da bi vam se stvari lakše otvarale. Imate Plutona na 6. polju. Ovo je definitivno završavanje sa nekakvom rutinom, također poslovna rutina, pošto je 6. polje, polje posla i polja zdravlja. Znači, poslovna rutina je završena. Ovo zaista može biti kraj određenog posla, radnog mesta, znači da menjate radno mesto u narednih 3 do 6 meseci i znajte da je ovo dobro za vas. Jer Pluton neće ništa odstraniti što je puno života, nego baš ono što je jednostavno dotrajalo. A sa druge strane otvara vam se fantastična mogućnost da ukoračite u nešto novo, u neku novu karijeru, u neku novu priču. Imate Urana u 10. polju, polje karijere, nešto modernije, nešto moćnije, nešto lakše, nešto urbanije i apsolutno je svakako nešto što je, da kažemo, barem za nijansu bolje plaćeno. A vidjet ćete da će se taj iskorak u novo isplatiti. Jer ove promene vas nikada neće ostaviti na cedilu ili što se kaže, ja mislila da će biti super, ono ništa. Ne. Ili eto, ja sam se ponadao kao, ne. Ovdje što se kaže, sve spremno. I ta plata i taj bolji ugovor i sve je spremno. Samo se čeka na vašu hrabrost. Sad, to uvek može biti kod nekih ljudi rizik, jeli? Ali ovo su energije sa kojima mi ne možemo da ne rizikujemo. Zašto? Zato što nazad ne možemo. Pluton je srušio sve tamo gde je jarac, gde je znak jarca. Sve što ne valja je porušio. Ne može nazad. Može se čekati eventualno do kraja novembra. I posle kada energija napretka krene, pogotovo u 25. godini, kada energija napretka krene napred, kada krene onako još brže nego što sada sve to ide, imat ćemo osjećaj da još brže funkcioniše, prolazi vreme, onda nemojte da vam bude žao. Razmislite malo o svemu tome. Imate Saturna na 8. polju, ovo jeste svakako jedan vid, može biti jedan vid pojačanih strahova, ali to je samo zato da se vi disciplinujete i da ne verujete u svašta što se kaže. Da verujete sebi, da verujete u svoj napredak, da verujete u svoje želje i da ne dopuštate da ne dopuštate svima da utiču na vas i na vašu veru i na ono što vas interesuje i ono čega se plašite, strašite. Tu je Saturn jednostavno, izbacit će sve strahove, pročistit će to polje zavisnosti, strahova, gomilanja i osloboditi vas. Tu je još, da kažemo, narednih godinu dana. Razmislite kuda ćete sa svim ovim mogućnostima, otvorenim vratima što se tiče polja ugovora, novog ugovora, papirologije, nove isplate, nove plate, unapređenje karijere, novog izbora karijere, novog radnog mesta. Razmislite malo da ne ispadne da ste sebe, što se kaže, ograničili, odnosno
unapred, ajde da kažemo, osudili na nešto što vam je već malo, što je već viđeno, što je već jednostavno proživljeno. Znak i poznak strelac, dragi strelčevi, oktobar mesec vrlo specifičan, ajde tako da kažemo, jer dolazi jesen, odnosno već jesen, dolazi taj dublji jesenji ton, dolazi taj ton zime, jeli? A nama univerzum kaže hajde, jesi spreman za promene, za veći skok, neki veći uspeh. Imaćete pomračenje 2. oktobra na 11. polju. 11. polje jesu prijatelji, društvo, socijalni uspeh, socijalne mreže, udruživanja i tako dalje, ali vidite, 11. polje jesu ciljevi malo veći, planovi, znate, za život, u životu. Tako da ovdje vam se otvara jedna sasvim nova priča, ali ovo treba, dragi srčevi, dočekati u slavlju, u radosti, da zaista možete krenuti u napredak ili u ostvarenje nekih svojih ideja. Udružiti se sa nekim da ostvarite neke svoje ideje. Nebitno da li su to roditelji, da li je to partner, da li su to prijatelji, drugari, kolege sa posla. Da se zaista možete udružiti i založiti da ostvarite neke svoje veće ideje ili veće, da kažemo, ciljeve i planove. Ovo pomračenje svim znacima i poznacima donosi nešto što su oduvek želeli. Da li da budu, da li da postignu, da li nešto u čemu su, ajde da kažemo, u životu maštali ili negde potajno se nadali, ali da će uspjeti. Ovo je sada jedan takav skok, ali je potrebna hrabrost. Potrebna je hrabrost. Univerzum je otvorio vrat, otvara 2. oktobra i kaže ko hoće može. Izvolite. Koliko je hrabrosti, ajde da kažemo, ozbiljnost u svemu tome. Znate, opet je ta zona komfora negde. Ne komfora u smislu zato što je tebi fino, nego zato što si navikao. A opet Uran, strelčevi imaju Urana na 6. polju. To je svakodnevno cimanje nervnog sistema. Ili možda malo ukoči, prikoči, pa onda opet. Znači, menjaj navike. Menjaj navike. Ako si voleo da gledaš seriju posle podne ili posle ručka ili kad dođeš kući sa posla, aj kreni sad u šetnju. Menjaj navike. To je to. 6. polje, dragi stilčevi, je polje posla. Ovo također može biti ne u smislu da se ruši posao, nego se traži modernizacija. Da se promeni posao zato što jednostavno taj posao koji se radi jednostavno je zastareo. Tamo ste sve naučili, tamo ste sve odradili. Svakako da ljudi uvek strepe za tu finansijsku sigurnost, ali ovo će vam doneti finansijsku sigurnost. Imate Plutona na 2. polju, to su pare. To je zarada, novac. Pluton ruši zaradu, izvor zarade koji ne valja za vašu budućnost. Sad možda možete da strepite, ali kroz par meseci ćete da ljubite, što se kaže, stope svoje. Zato što ste pristali na određene promene, na određen skok, na određenu modernizaciju. Možda bi to neko nazvao rizikom, ali prosto sa ovakvim energijama šta može čovjek da radi ako ne da rizikuje? Nazad ne možete. Nazad nema. Ima samo napred. Samo napred. A to napred je u to novo. Imate Saturna na 4. polju. Mir. Unutrašnji mir. Emocionalni mir. Treba malo više spavati. Treba malo više biti možda sam. Ili vam se čini da ste previše usamljeni. Ali Saturn vas odvaja od nekih stvari koje vam nisu potrebne. I negde testira, odnosno uči vas da budete sami. Da budete kvalitetni u toj samoći. I tu možete da dobijete fantastične, mudre i ozbiljne odgovore. Da li je potrebno ulaziti u nešto, po znacima navoda, rizikovati. Nije Saturn loš. Pluton je u Saturnovom znaku sada. Mijenjate vrednosti.
Neke stvari vas više ne interesuju, ne čine srećnim, ne ispunjavaju, ne pokreću, ne voze, ne otvaraju više. I sve je ovo poziv za nešto novo, za nešto potpuno novo. Dozvolite sebi dovoljno mira, dovoljno odmora. Preispitajte svoje vrednosti, preispitajte svoje, što se kaže, finansije, svoje planove. Otvara vam se fantastična priča da ostvarite planove. Čak i ako za to trebaju novi ljudi, drugačija garnitura prijatelja, ljudi, kolega, saradnika, sve ćete to dobiti. Sve ćete to dobiti. Iako sad trenutno ne vidite, pošto je ovo proces koji traje 6 meseci. Ovo nije od danas do sutra. Ne, pričamo o ovom procesu. O suštini, o esenciji ovog procesa. Iako ne vidite sada, jer je vladarka ovog pomračenja je u vašoj 12-ici, malo onako skriveno, malo duboko. Pred kraj oktobra, kada bude izašla, kada bude ušla u vaš Venera, kada bude ušla u vaš znak u Strelca, bit će vam mnogo, mnogo, mnogo jasnije. Mislite o tome i otvorite se za one planove, ciljeve, ideje koje ste oduvek negde želeli da budu vaši prioriteti i da budu negde, što se kaže, ostvareni, ispunjeni.